Čućete danas mnoge statistike, čućete istorijske priče o pravima žena, čućete tumačenja zakona i razne analize i o ženama će uglavnom govoriti drugi, oni koji žive od toga, koji potpuno legitimno kao sociolozi ili pravnici ili aktivisti svoju karijeru prave na priči o pravima i položaju drugih ljudi. Ja sam želela da mi danas malo drugačije ovaj Međunarodni dan žena obeležimo. Ne da nam pričaju o ženama, nego da govore žene. Domina Spasić je jedna od onih žena za koje biste rekli da je u životu stvarno sve uradila. Ili možda ipak nije. Ili možda sada u ovoj fazi svog života kada uglavnom radi za druge, pomažući drugima i spasavajući njihove živote, doživljava pun kapacitet svog života. Živela je u nekoliko zemalja današnjeg Balkana, rodila troje dece, izlečila se od raka dojke i danas vodi udruženje Budimo zajedno. Dobro jutro, Domina. Dobro jutro. Kako se ja uvek kažem kada vi dođete, dominantna i ona koja spasava, Domina Spasić, ime koje je dalo je znak od početka. Tako da. Kako ste? Pa dobro su, dobro. Vaša deca? Dobro su. Imam unučiće. Imate unučiće? Imam dve unuke. Stvarno? Da. To je novina u odnosu na prošli put kad smo se videli. Pa jest. Jedna je sad beba, a druga ima 4 godine. Nismo nikad pričali o tom. Da, nije bila tema. Vi ste Beograđanka već decenijama, ali ste, samo da vam naslikamo kako izgleda realno život žene na Balkanu, ali ste ovde došli još tako kao sasvim mala devojčica, 60-ih. Rođeni ste u Banja Luci. Kako je išao taj vaš životni put što se selidbi tiče? Pa iz Banja Luke smo išli malo u Rijeku, u Hrvatsku, tako u bivše naše republike, pa došli u Beograd i tu najviše maltene u Beogradu. Sa koliko godina ste se udali, Domina? Sa 30. A pa niste poranili. Ne. A ipak ste sve stigli. To je dobra lekcija našim ženama koje od 18. godine pitaju kada će da se udaju. I niste podlegli tom pritisku, baš ne, jel? Pa nisam, prosto je tako bilo, ja nisam forsirala, nisam po svaku cenu htela da se udam. Želela sam porodicu, želela sam decu i uspela sam sve to da ostvarim. Imam troje dece, druga trudnoća je bila blizanačka, tako da eto. I ta želja mi se ispunila jer sam kao dete želela da imam troje dece. Jer sam ja jedinica. Koliki je razmak bio između prve i treće? Dve i po godine. Tri bebe za 2,5 godine? Da. Pa svaka vama čast. Bilo je naporno. Pa bilo je. Pre toga ste, pre braka ste završili školu? Da, zaposlila se, jeste radila jednom 2-3 godine, pa tek onda suda. Pa tek onda porodica. Da. Je to dobar recept? Jeste to savjetovali svojim ćerkama da se prvo, da kažemo, stabilizuju i da se osnaže, pa tek onda da krenu? Pa ja bih to savjetovala svim ženama. Da budu one sigurne u sebe i u ono što žele, da ostvare koliko mogu. Nikad se ne može ostvariti sve. Ne možete sve ispuniti, pa onda stvarati ili porodicu. To treba ipak ići uporedo. Ali neke osnovne stvari treba da posložite, da imate, da ne biste posle patili što niste ovo ili ono ostvarili. Koliko su izbori koje ste vi pravili u životu zavisili od vas, a koliko od okolnosti? Koliko puta ste u životu vi rekli, e, ja hoću da ovo bude ovako i to zaista bude, a koliko puta je moralo da bude tako kako je bilo? Pa, u mlađim danima je više moralo, ali sa godinama i sa zrevanjem i svim što me snašlo kasnije u životu, sad je sve više ono kako meni odgovara i kako ja hoću i kako želim da ostvarim. Jer se do toga došlo težim putem? Teže. Jeste podnosili neke žrtve? Da, da. Dosta je bilo žrtava. Pa prvenstveno. Ko je najviše trpeo u svemu tome što ste vi uspeli da ostvarite u životu? Stabilan posao, brak, troje dece. Ko je tu najviše trpeo? Pa najteže je u stvari bilo meni da ja to sve ostvarim što želim, ali sa suprugom sam delila sve obaveze u kući i dan danas mi pomaže i oko dece je jako puno radio zajedno sa mnom. Nije bilo podele muško-žensko, šta trebam ja da uradim, šta treba on da uradi. Jednostavno je to bilo onako sa dogovorom i zajednički. Ušli smo zreli u brak
i bili smo posvećeni deci dok je to bilo neophodno i potrebno, a sada kad su deca odrasla, kad žive svoje živote, sad smo mi tu opet u nekom prvom planu za sebe. Da možete da malo i da uživate. Pa, negde 60-ih, 70-ih, 80-ih bilo je potpuno normalno kako su žene počele masovnije da rade, da se obaveze dele podjednako. U mojoj kući isto nije bilo nikakve razlike između poslova koje radi otec i koje radi majka. Možda je otec više nabavljao, majka više kuvala, ali oko brige o nama poslovi su bili 100% podeljeni. Promene su se desile negde 90-ih, čini mi se, kad muškarci ponovo počinju da budu ti mačo tipovi, jel da? Da li je to došlo sa ratom ili kako je došlo i da manje vode računa o deci? Jeste primetili to? Pa, kao trend? Pa kao trend ja vidim i ove sad generacije mlade nekako mi deluju mnogo sebičnije, mnogo više misle samo na sebe. To mislimo i na muškarce i na žene? Generalno i na jedne i na druge. Nema više, mnogo manje empatije, bar se ne pokazuje. Ove društvene mreže, telefoni, mnogo su otuđili i omladinu, a i generacije generalno. Sve se svelo sada, kad izađete negde i sednete, svi drže telefone. Nema komunikacije, nema onog pravog druženja. Mislite da je to, da je elektronika ubila kontakt među ljudima? Pa deo, nije područje. Ne može biti samo elektronika, ali mnogo je uticalo. Mnogo, jer sad je bitno koliko imate prijatelja na Facebooku, na Instagramu, a fizički koliko stvarno imate prijatelja. Da li ih uopšte imate? I da li ih imate. Sa koliko godina ste dobili rak dojke? 49. Jeste imali neku, da kažemo, porodičnu, nasleđenu? Ne. Ništa? Prva žena u porodici? Ja, prva u porodici koja sam dobila rak dojke. Deca bila u srednjoj školi. Ja, iznenađenje je to bilo za mene. Kako ste otkrili bolest? Ja sam išla na preventivne preglede kao dobra pacijentkinja. Godina je koja? 2004. tako? 2003. sam ja operisana. Ali između tih kontrola se pojavilo i jako brzo je napredovalo, ali nije izgledalo maligno. Ja sam saznala da imam rak dojke posle operacije, kad sam se probudila iz anestezije i kad sam videla da nemam dojku. Onda mi je bilo jasno šta je. Niste to očekivali? Ne. Kako ste se kao žena osjećali? To će danas da se desi nekim ženama, sutra drugim. Sve u svemu, hiljade žena svake godine ostane bez tog, bez jednog, da kažemo, ključnih atributa ženstvenosti. Dakle, vi ste legli na operaciju, niste znali da ćete se probuditi bez dojke. I koja je reakcija kad ste to videli? Šok. Ogroman šok. Neverica i strah. Šta dalje? Kako će to dalje ići? Znate, 2003. godine i ranijih mnogo manje se pričalo uopšte o bolestima i mediji i mnogo manje informacija je bilo. A niko od nas dok je zdrav ne uči, ne gleda šta je, koja bolest nosi, kako izgleda i da zna nešto više. I ja sam doživjela, kao i sve žene kad se suočaju sa tom dijagnozom, to je strašan šok, strašan strah. I taj strah nas prati stalno. Celog života, svaka kontrola. Svaka kontrola je stresna. Svi smo mi u strahu kakvi će rezultat, iako se dobro osjećamo. Ja, pa treba javno reći da ljudi ne misle, da žene posebno ne misle da se svaka od nas samo plaši, da samo ona živi u strahu. Yes. Sve živimo u strahu celog života. Razne su vrste strahova, ali ovaj je možda najgori. Naravno. Tačno da kod žena kojima bude amputirana dojka, nekad od straha za život bude jači strah da li će ih muškarac ostaviti zato što nemaju dojku više. U, to je toliko izraženo da ne biste verovali. Mnoge žene kriju uopšte da idu i na terapije, da se operišu, čak i članovima porodice, a na poslu znaju da idu na hemioterapiju i da idu na posao, da ne bi niko znao da su one bolesne. Dešava se ženama da ih ostavljaju muževi i posle poznat koliko godina braka, partneri, sa pričom da one sad nisu dovoljno žene i da njima treba kompletna žena. Kao da je samo taj organ čini ženu. On jeste simbol ženstvenosti, to je činjenica. Ali svaka žena, svaka osoba ima milion drugih kvaliteta
i ne može se fokusirati samo zbog toga da više ne vredi. Da. Ali žene gube samopouzdanje i jako teško to vraćaju. Jako. I zato naše udruženje je tu da pomogne svakoj ženi svojim iskustvom, svojim znanjem, pričom kroz što smo mi prošle i da razumemo njih kad dođu i pričaju o svojim strahovima, šta ih je snašlo, kako će dalje. Pa jel hoće da govore? Kad dođu u udruženje, da. A van udruženja? Teško. Teško, vi možete naći osobu koja hoće da govori javno ili moraju proći određen broj godina da ona prihvati i samu bolest i sve to i da sebi dozvoli da o tome javno priča. A jeste li vi kao neko koji je veoma medijski eksponiran, koji je u ime udruženja, u ime hiljada drugih žena isturen, ikad zažalili što ste ispričali svoju priču? Ne. Je li vam nekad rekao suprug, je pa stvarno je dosta, hajde da nas ne prepoznaju po tome, jesu vam deca rekla, previše je? Ne, moja porodica... Znam žene kojima se to dešavalo, zato da pitam. Ali mi se dešavalo da žene koje su prošle kroz bolest i lečenje, da mi one zameraju. Zašto se ja javno eksponiram, ja imam porodicu, imam ćerke, imam decu, zašto ja to tako javno pričam? Ja nijednog momenta nisam zažalila zbog toga i pričam gde god stigne, gde god mi se ukaže prilika. Na pijaci, na ulici, ako je situacija takva, i ne osjećam potrebu da nešto sakrijem. Mislim da svojom pričom mogu da pomognem bar jednoj ženi. Da li mislite da ste neki život spasili ovim što radite već godinama? Pa ja verujem da jesam. Verujem da jesam jer mnoge žene su otišle na pregled jer dobijam jako puno telefonskih poziva iz cele Srbije gde traže i saosećanje i priču i gde i kako dalje i dosta toga im pomognem svojom pričom. Prvo, to što sam ja već 20. godina od lečenja je veliki podstrek svakoj ženi da to može da se živi tako i mogu vam reći da ja sad živim pa možda kvalitetnije nego pre. Sigurno više cenite život. Da. I više u njemu uživate. Jeste. Radujem se svakom danu. Ja posle svake kontrole, kad izađem i kad je sve u redu, sebe častim nečim. Čime? Kako kad? Čime ste sebe posljednji put častili, na primjer? Odnosno, nekom garderobom, nekom izlaskom. Znači, to se nikad ne menja, jel? Ne menja se, ne. I nema veze ni sa godinama, ni sa linijom, ništa, ali... Ono što me čini zadovoljstvo, nekad izađem sa drugaricama, nekad, ali najčešće baš sebi lično nešto ugodim. Vi ste sa godinama, Domina, koliko ste mi već znamo, ima 10 godina? Pa sigurno, minimum 15. Vi ste sve zgodniji i sve lepši. Hvala. U odevanju sve, kako bismo rekli, u tom stylingu ličnom, sve inventivniji, sve moderniji. Vi prosto poslednjih godina, koliko znam, vidimo se najmanje 3 puta godišnje, vi cvetate. Hvala. Kako ste to postigli? Kako ste to postigli da na pragu, smem da kažem, na pragu 70. Ona i dalje radi, hoće da radi. Da. Kako ste postigli to da s godinama postajete bolji, umjesto da s godinama, kako se to kod nas kaže, propadate? Ne kažu ostarila, nego vidiš što je propala. Pa ja radim ono što volim. I verovatno... Šta, na primjer, volite? Pa volim da idem na posao, volim da radim taj svoj posao. Imam veliko razumevanje, to je jedna mala firma u kojoj se ja odlično osjećam. Imam poštovanje... Računovođe, Domina, računovođe. Jeste, radim u firmi Ledward, koja moram da pohvalim mog poslodavca kao izuzetno korektnog čoveka, koji uvek ima razumevanja. Pušta vas na gostovanje, na intervjue. Pušta me svugde. U stvari, naš dogovor je ja posao da završim. Kako ću da se rasporedim, to je moje. To je do vas. Do mene. Bavim se udruženjem. Sve su to stvari koje mene čine srećnom, zadovoljnom i to se sigurno onda odražava i na meni kao osobi. Da. Domina može da nam bude učitelj na toliko mnogo načina.
na planu toga kakva mama može da se bude, kakva žena, kakav radnik, odnosno kako se pravi karijera. Da uopšte ne morate da čitate, ja sam jutro zatvorila toliko plaćenih oglasa ima u novinama gde raznorazne direktorke marketinga, direktorke banke, agencija pričaju. Kako mogu sve, kako... To nije realnost. Realnost je ovo što vam je Domina ispričala. Mnogo žrtvi, mnogo kompromisa, mnogo borbe, mnogo pronalaženja smisla u svakom novom danu. Ja vas molim samo jedno, zato što znam kad se organizuju akcije, a sledeće će biti u subotu 18. marta u shopping centru Stadion. Kao žena vas molim, posebno vas žene, da kad vidite da se organizuju Domininu udruženje ili neku sličnu akciju, da ne bežite. Zato što rak dojke nije zarazan. Time što ćete da priđete i da kažete bravo lavice, sutra svaka od nas može da bude u njihovoj koži i verovatno će biti. Među 8 žena jedna će sigurno dobiti rak dojke, kaže statistika. I nikad ne znamo ko je ta jedna. Dakle, kad ih vidimo na Voždovcu ili gde god na drugom mestu, da samo priđemo i da kažemo, e, bravo, svaka čast, naučila sam nešto o tebe, podržavam te, razumem te kao žena i vidimo se sledeće godine, jel? Jel to posle koliko godina se računa da ste zdravi posle karcinoma? Kako to ide? Kod raka dojke nema roka. Nema? Znam da posle nekih ima kao posle 5, posle 3, posle 7. Naravno da su manje mogućnosti što vreme odmiče, ali ne znači uvek može da se pojavi i posle 20 i 30 godina, ali naviknete se da živite s tim, da ne razmišljate previše o tome, jer ako krenete u negativne misli, negativne stvari će vam se i dešavati. Ja bih htela još samo da kažem što se udruženja tiče za sve žene koje imaju... koje su na lečenju i koje ostanu bez kose zbog hemioterapije, da udruženje ima perike koje daje na revers besplatno ženama na korišćenje dok li njima treba, kad završe sa tim, urednu periku da vrate. Znači, to je jedan mali gest koji mnogo znači. Jeste, imamo, vrlo su kvalitetne perike, kad ih stavite na glavu ne deluju uopšte veštački, pored spoljne proteze i grudnjaka jednom godišnje koje dobijate preko fonda i što može da se dobije i perika, ali ta perika samo do vrednosti od 5700, preko toga sami plaćate, ovde ćete dobiti besplatno, dobit ćete razgovor. Jedini uslov je da dođete da isprobate koja vama perika odgovara. Sljedeći put doći ćemo mi, doći će naša ekipa kod vas u udruženje. Ovo je da odnesete vašim drugaricama u udruženje i da malo podelite, da se malo na današnji dan počestite i osjećate bolje. I zahvalnost što ste odvojili deo svog vremena za nas, a 18. se vidimo u shopping centru Stadion. Hvala vam. Hvala vam na pozivu i svaki put uvek ste korektni i dozvolite da se kaže prave stvari. Pa to nam je valjda posao. Domina Spasić, udruženje Budimo zajedno, žene koje su imale ili se sada bore sa rakom dojke i možda i najjača poruka na ovaj dan da se sve osim života može nekako nadoknaditi i organizovati.